Evo, imate i trake, kod dana ako budemo pisali pismo, da zaletimo na trako, s čim da zaletimo. Samo ne kažu da može da... Da, što je s kamerom? Svi snima. Ma ja... Zašto nije došlo? Kako je leka? Jer moja porica što nije u tom fazonu, a Andri... Ne znam, adresu. Mera da mu pošalje. Da, ne znam. Mislim, znam gde, ne značem broj. Znaš kao, kad je bilo na, gde je bilo to na Instagramu slika? Nešto za Crnu Goru, kao neki lik napisao kao, ne znam, za Petra Petrovića, kao svi ga znaju, piše kao u Zagradi, svi ga znaju u tom i tom mesta kao Crnoj Gori. Tako ću ja. Ove, znam, stvari znam koja, to je ona ulica Slovena, je ono da smo bili smešteni, kako se da to ulice? Koliko puta tačno živi? Pored, pored, kako se zove hotel? Odmah pored, ona crvena kuća. Max Prince. Evo, mislim, što šalim bolje ga. Ono, ni on je u tom fazonu, tako da. Drugarice mi nisu u tom fazonu. Svi hoće poklade. Ali ja sam u tom fazonu. Svi sad dobiju nešto od mene, razumeš, ono, da ste videli koliko 4 meseca sam dobiju, što mene to bi značilo. Da bi me to kao sam od te srce, što sam neće poslati meni.